Pozdrav svima ljudima, Nut ovde i danas u pozadini gledate CSGO Deathmatch klip, tačnije, pa jeste, može se kaže klip. I da, ovaj post komentari, želim da vas pitam da li hoćete da nastavim da snimam Ark Survival Evolved. To je igrica gde preživljavamo sa dinosaurusima. Znači, ja sam je počeo, stigao sam do trećoj epizodu, ali nisam imao kupljeni Ark, tako da mi je bilo mrsko da igram, tako da sada planiram da kupim Ark, tako da ako vam se svidi, tad ću da kupim, ako vam se ne svidi, tad neću da kupujem Ark. Snimat ću to što snimamo sada, ali znam da dosta vas želi da gledaju Ark, tako da napišite da li želite da nastavim da snimam Ark Survival Evolved igricu. Znači, na Steamu je oko 30 eura, tako da kupit ću je najvjerovatnije za ljetni raspust ako želite da gledate Ark, zbog toga što se i meni igrice puno sviđa, tako da, eto, napišite u komentari. Nešto mi se jede, čekaj da vidim, ovdje imamo jedan kiwi, čekajte malo. Kiwi, jebo, nema veja, ovo je banal, ali, jako želo, ovo neki kiso kiwi, na veze. I da, ako hoćete da uradim Kiwi Entaivar Challenge, napišite u komentar. Nisam ni pokušao nikad u životu da jedem Kiwi i Ajvar zajedno. Eto, ljut Ajvar treba da bude. Sve Kiwi treba pojedem i sve to, tako da to ću snimiti ako hoćete za redni raspust. Ako hoćete da vidite Kiwi Entaivar Challenge, to je challenge se zove Q&A Challenge. Možemo pokušamo za redni raspust ako hoćete da vidite Q&A Challenge. I ako hoćete nastavim da snimam Ark, tad napišite u komentari. A mi se vidimo u sljedećem klipom. I da, voli vas slon. Ćao!